Zdravo svima, znam da nemate apsolutne ideje gdje se nalazim, verujte mi, nisam ja znala da će danas ovdje doći, ovo mi je ne znam ni kako palo na pamet, verovatno nije bila moja ideja pošto ja nisam toliko kreativna. Dakle, ja sam da sada upravo kod Tare i Jovana u sobi, ja njih nisam vidjela neko vreme i nisam bila kod njih kući pa sigurno par mjeseci, zato što sam bila u Veneciji, dolazila sam na kratke raspuste i nisam imala kada da dolazim kod njih jer sam uvijek imala malo vremena u Beogradu i slično, ali sad sam došla, vidjela sam njih skoro, ali nisam bila kod njih kući. Oni treba da dođu u škole, ali oni nemaju nikakvu, apsolutno nikakvu ideju da sam ja kod njih kući, a naročito ne u sobi. Dakle, ja ću u njihovoj sobi da budem 24 sata, a oni neće znati ništa o tome. U školi su i kada se budu javili tetki, tačnije njihovoj mami, kada se budu javili da kreću u škole, ja ću se sakriti ovdje ispod ovog kreveta, zato što je krevet na sprat i može lepo da se sakrije iza ovog donjeg kreveta. Ja ću tu da se sakrijem i zezat ću ih, dakle uzimat ću im stvari. Mislim, vidjet ću uopšte kako to bude teklo jer ne znam tačno kako ću se snaći, ali vidjet ćemo jer na licu mesta to se izgleda drugačije i ne znam kako će zaista to biti u realnosti. Jeste malo creepy i jeste malo strašno, tako da nadam se da se neće previše uplašiti. Ako mislite da sam najgora sestra na svijetu, slobodno mi to recite, apsolutno ću vas razumjeti. Tu će da bude kamera i snimat ću dakle cijelu sobu ovako, evo ovaj ugao. Vidjet ćemo kako će biti. Poželite mi sreću. Zašto nisam mogu dostati na čalegom? Evo sad ću da ti kažem. Ja sam na Nisam, neću, odmah imam za vas prvo jedno iznenađenje. Da, čekajte, samo da vam dam kućnu garderobu. Čekaj, ko je Dušo? Moje izvukla što mi je donela, što mi je dala Violeta. Cijelo deljenje ti biti, osean! I da idem napoli, da idem na tamo da ih donese. Šta ide da donese? Pa što? Zvoni ti telefon, mama! I da čači i devojčice. Ništa, tela se te pitam kada oni dolazi iz škole, evo došli su. Završili, evo vidim. Da? Što je to? E, ajde, Bojena, zovem te, sad su došli pa su... Oni trešni. Nisene. Gdje je prava? Evo, sad imaš da piće. Gledaj sad koji mi je uslov. Uslov mi je, hoću da odmoriš 5 minuta od škole, lezi sine ovdje. Ne ti, Tarice, ti ćeš u mamin krevet. Ti izvoli ovdje. S mirom, lepo, uzmi da jedeš sladoletčić. A ti dođi vamo da te namestim u maminu sobu, isto tako da legiš. Izvini, samo sekund, molim te, mama se stalno sapliče na ono, ajde samo da onu kesu od posteljine ostaviš, ostavi sladolečić, završit ćeš ga, ne brini. Evo ti ga sladolečić. Koju kesu od posteljine? Evo, za onu kesu, ajde, dođe vamo da ti pomogne. Dođi, gore samo da bude. Tu smo ga ostavili. Da si ga ponao na tavan. Majke mi nisam, ti si ga tu ostavila! Majke mi! Jovanje, šta je stalo? Znam ti zadnji dan škole, ali da li je moguće da ne znaš gdje si sladoled? Ma ti si... Dobro, okej, sedi, donit ću ti drugi sladoled. Ne sedi, lezi tamo. Evo, dođi vamo da odnesemo drugi. Kad? Nego šta si s njim uradio, živote? E, tako sad uživa, jedi tu sladoled, da govorimo. Jovane. Da? Molim te, izvini, sine, po Boga te molim, doći je vama. Zapam ti sad gdje spuštaš sladoled. Ne, pa gdje ga noćeš kuhinju, tamo je 300 stepeni. Ajde, dođi sad, molim te, samo da se dopneš ovdje, da nikad nije ovo. Dohvatiš u dozgu, ne mogu da ga... Izvini, molim, doći. Hvala, prema je Ringo. Dopni se bolje. Thank you.
Da ti je, Jovane. Da ti je. Gde je to taj? Jovane! Jovane, stani! Gde mi je slatkove? Stani, Jovane, ne davi sestu. Da li si mi dao slatkove? Gde mi je slatkove? Odgovori mi! Odgovori mi gde mi je slatkove? Nosio iz sobe, kaže da ga ostavio, da nisi na svom stolu ga ostavio. Ovde su ga ovome dao. Nisi na svom, što plačeš, zbog sladole da plačeš? Mama i brate, ne! Jovane, da li... Ne mogu da ću upiti, majke mi. Šta? Šta ti je, Jovane? Da li moguće da plačeš zbog sladoleda, sine? Ne moguće da plačeš zbog sladoleda. Pa ne bi ga stavio u ladici sa vešom. Ovde je. Dobro, dobro, okej. Okej, važi tu je. Ajde, da ću ti još jednu sladolu. Ne mogu da mi dam ženom. Više ne mogu da mi zoveš. Da sam radim. Nije para, Jovane! Mama, molim te, mi ti to radiš prestani, molim te. A zašto mi to radiš? Ko je? A zašto mi to radiš? Ko je? Šta ti je radio? Šta ti je radio? Mi mu da ga veruje. Za malo taru da sam ubio! Da malo da sam... Evo, možda da držiš ovaj. Daj možda da držiš. Daj možda. Ali pa! A kako si se usudio? Zamislite dole bila gde ona dovela Valeriju. Jesi razmišljao o tome? Zamislite da je dovela Valeriju. Uzeti je stavio mater i kukao života. Toga sam se ja ismijala. Držala sam ovako, prvo sam se gušila. On je plakao i krenuo da davi sestru. Ja sam počela da se gušim od smijeha. Ona viče šta ti je, nisam ja majke. Počela da se smijem i stavim ruku na usta i ne mogu da dišem. Ne sam jak mi da udakne čući me. Ostaj da me jednu reku. On i dalje plače. Mama, ostaj da me jednu i ne budi tu. Ne verujem, majke. Tako što nisam crkla sveha iz sveha kreveta. Ja znam šta smo zaboravili, tvoje patike da slonimo. Čula sam! Nego sva sreća, pošto meni... Uvatio me prka kad su prišli kamere. Za video. I si srećan, Jovane, što si dobio svoj sladoled? Jako srećan. Evo, ako imam nađe... Nije sam srećan što mi se ovo desilo. Ne bih da ovo bar ovo preživio. Ne bih da ovo preživio, ovo je bilo traumatično. Taruška, a meni, rekao je Jovan da će mi dati taj sladoled. Šali se pojedi. Nego Tara, ko će te kazniš? Htjela sam da ti pojedem sladoled, nisam imala vremena čak ni za to, zato što si ti prebrzo provario ispod kreveta. Danas živim u vašoj sobi 24 sata, znate to? Ponela sam stvari kod vas na 24 sata. Može ovu ujutru da bude video, igram igrice sa Jovanom. I se raduješ? Da sam od 24 sata u vašoj sobi. Kad sam se sahnula odmah nisam je domogla, kad sam odrekao gardero, pa sam rekao čak i nemamo ništa pod kreveta, pa sam se opet sahnula da proverim malo detaljnije. Simona. Znači nisi me vidio odmah kad si pogledao ispod kreveta? Ne, samo je put kad te nigde pomeri gleda, vadi ga, reku sakrao se ga, daj mi ga. Znam, on mi se ja ne zakrila. Ako drugi zna, mama nije, mama je sa mnom. Znači nisam uopšte odvajala od mene. A mi se da sam ja. Tara, ti si jedva preživjela ovo, bukvalno. Jovan kad je krenuo na tebe, kad je optužio. A ja nisam, ja ne znam ni znamo gde je. Tvoja pata je sve. Ne okej, nego ono. A ono na kuklu kada imaš? Pa to. Tetka, šta je ovo za mene? Koje? Aaaa! Ovde možemo da upakujemo noće da spavaš ako ostaneš 24 sata, ne znam gde ćeš da spavaš. Ostavim 24 sata, ali treba dušek. Spavaj kod tetke u krevetu. Ne, moram ovde. A u njihovoj sobi? Moram kod njihovoj sobi, 24 sata. Onda imam ideju. Dušek samo da se vrati. Samo da se vrati dušek u ovo. Ili da neko od njih bukvalno bude izbačen iz sobe. Ko je izbačen iz sobe? Neće niko da bude izbačen iz sobe. Ajde fore da izbacimo nekog. Koga izbacujemo, Jovana ili Taru? Pa zavisi na kom krevetu ko ćeš spavati. Isto u komentarima ću ga... Sprat. Onda Jovana izbaci. Znala sam. Jovane, kako se osjećaš pod toga što si izbačen iz svoje rođene sobe? Mnogo sam se dok god mogu da igram Xbox. Pa nemaš Xbox, samo ti u ovoj. Ali noću ne možeš da spavaš ovde, znaš to? Izbacili smo te. Kako ti bio zovut? Manja sam Rafinije. Pogadio sam. A ti? On je zdi ruski. Kako mogu tu da... Smenjaš oružje, vidiš. Aha, na B. A kad klikneš duplo imaš pištolj. Kad sam igrao igricu, to sam imala... A to treba da idem? Trebaš vidiš ovo ovde, vidiš. Pokazuje ti, vidiš oko ovde da staneš. Vidiš tu gde sam ja. Trebaš da staneš. Vidiš tu, treba da staneš. Ne tu. Tamo gde piše B. Sarom, ovde piše B. Znaš da čitaš?
Tetka, pita mi Jovan, ali znam da čitam. I onda klikneš, a ovo je za pucanje. Ovo je za pucanje. Pa što sam pucanje? Moraš ovo, ne trošiš mi dejmi, caro. Caro, dođe. Staneš druge strane ovako ovdje. Ona stvarno ne znam kako vidim. Kako stisneš, vidiš da ovo možda stisne. E, igrala sam dosta. Caro, ovdje krećeš. Pokažem, znači ne postoji lakše da joj pokažem, ne znam. Teško je. Ali za svaro kad se potrudiš, možeš. Ali teško je. I Jovan, ja sam malo napravila krš po tvojoj sobi, ću ti da središ? Da središ. Ti ćeš da središ. Šalim se, ja ću. Nisam je tako loša sestra. Evo nas, sad me super vidite. Dakle, tu mi je Tara, dođe Tara da te vidim. Mi ćemo sad se šminkama s jednom šminkicom. Dakle, ona meni donela cijelu ovu kao posudicu sa šminkom. Ko želi makeup collection Tarin, pišite mi direkt. Pogledajte koliko je šminke. Niko ne želi. Jovane, sve djevojčice žele OMFG. Dakle, pogledajte koliko je... Ni šminka vas ne može popraviti, pravo znate. You're ugly. Ugly, so many ugly. Jovane. 2000 years later. Tara, ti ćeš biti makeup artist, to se vidi od malena. Jel ti lepo crtaš? Mhm. E pa, to znači da ćeš ti... Hoćeš na šminka malo? Može. Sam bronza kao. Ovo, to znači da ćeš ti biti dobar make-up artist. Wow, ima baby lips. Ljudi, baby lips je nešto što je toliko bilo popularno kad sam bila srednja škola među nama u tom godištu. I tada sam samo banzala baby lips. Imala sam ih u svim bojama mogućim, obožavala sam ih. Mogla sam ih koristim apsolutno svaki dan. Koji sam ja make-up artist? Što se baby lips? To mi nije jasno. Što se baby lips? Eto. Ljudi, kao što ja nisam ozbiljna make-up artist, ja sam make-up artist za decu. Tako da, ako želite da šminkam nekoga od vas, ako ste dete, ja mogu. E, ovaj, ići ćemo danas na ovaj imp da se igramo. Ima sad i senku Tara. Tako da, mi smo zapravo nju našminkali potpuno. Ja imam još nego, to mi je samo nešto. Hoćeš da ti stavimo neko kao rumenilo? Ovo ćemo, možemo da iskoristimo kao rumenilo, je baš lijepo. To je jasno rumenilo. Je baš slatko. Lijepa. Kao šurgarepa. Vidite kako mi je Taruškica moja preslatka. Iskreno, to je najlepša devojčica ikada. Vidite kako mi je lijepa. Sara, možeš da mi pomogneš da izvučem nešto? Idem sa drugaricama da se prskam. Skam vodenim pišulim pa da mi pomogneš da nešto izvučem. Ajde, ajde. Šta možemo odavde da izvadimo? Čekaj. Evo, kupaći. Hoćemo kupaći neki? Može. Evo ga. Ma može ovo. Ovo je kao suknica šorec. Ovo je mnogo lepo. Evo to ćemo. Ovo mi je baš lepo. Hvala. Ništa. A Jovane, ti šta ćeš? Ime bi bilo. Tebi neki šorec isto. Jel su ovo tvoje stvari ovdje, jesu? Ovo ću sigurno uzmem. Dobro, a gornji deo? Samo ne pokažem. Ovo je mi ja njeni kupaći. Mnogo je lep. Flamingo. Pogodite koga je kupio. Pišite u komentarima. Evo, pet. Ja nemam komentare, ne radi mi. 3, 2, dobro, piši sam 2, 1. Jeste pogodili, jeste napisali, ako niste, pa uzelite video. A gde je gornji deo? Nisam završio, ali tetka mi kupila. Tetka? Tetka. Moja mama. Tvoja, Sarina mama, eto. A gornji deo? A pogledaj kako, vidite li mu naočare za sunce, kona. Tara, Jovane. Nećemo išći. Ima jedno pitanje za vas. Može. Da mi donesete da jedem. Znači, ja ću jesti Jovane ovdje da si ti igrao igrice. Jovane, hoćeš mi doneti? Jo, oni su najbolji na svijetu, vidite kako su brzi. Ne moram čak im da pitam. Sara, imaš da biraš, pohovana piletina, nešto zeleno ili uštipće od kica? Nema da bira, sve se jede. Sve jedem ja. Sve moram da stavljati. U ovu kantu idu svi hejteri. Svi hejteri idu u kantu i kanta se zatvori. Joj, najbolji ste! Evo, stavi tu slobodno. Pojedite ljudi što sam dobila da jedem lijepo. Spanać i pohone tikvice. Tako da, mnogo sam gladna. Jovane, ajde da te oblačimo kao Fashion Week pravimo u mom videu. Nemamo što drugo da radimo, ajde, me i dosadno. Pa Fashion Week ti je ono kada nosiš tipa različitu garderobu i... Znači, kao modna revija. Da. Baš to. Za razliku od nekih. Za razliku od nekih. Ovo je meni mnogo lepo, gornji i donji deo. Što? Budu biti mirno, zezaš ili stvarno? Stvarno.
sram, samo ti kažem. Evo, čekaj, ne, sad čekaj ti pokažem samo. Daltonista ili? Nisam ja daltonista. E, sam ti kažem. Ovo je moja omiljena boja. Samo ti pokažem, vidi. Odavde pa na gore moje, vidi. Odavde pa do ovde moje, znaš. Ovo je tarino. Kako je zima, mislila sam da... Ovo mislim da ni ne mogu da obučem. Možeš, vidi kako je široko. Može, sigurno. Daži da probam, čekaj, sam dobro provokala. Jesi, i samo glava. Te smo mi. Čekaj, bilo retardirano. Ostavite like za mučenje i subscribe, molim vas. Romane, veku ćemo kaži mu prestani. Neće, neće, pocijepat, viš da mu je taman, viš da mu je taman. Tu ću, čekaj, kaži mu, dođi. Sad ne spije, sad ni tu novo, sad ti dođe. Jedna sam ti izađe. Moje raspoloženje. I on se zaglavio u haljini. Spremna za bazen. Idemo. Samo što ja nemam kupaći. Ko će mi pozivati kupaći od vas dvoje? Ja. Jovane, ostavljate me. Da, moramo. A što? Gdje idete? Idemo da se naprskamo u društvo, molim. Na bazen. A ja ću biti žama, a kad se vraćate? Pet puta sam ti rekao, nije bazen, nije bazen, molim. Kad se vraćate, kad se vraćate? Ne znam. A šta ćete kupaći, aha, zašto se prskate. A reci mi, a za kakvu Olimp nije bazen? Olimp je sportski centar, Saro, ima posebno bazen i posebno... Dobro, stara najlošija priča srpski jezik. Sestra ti je glupa, moraš se objasniti. Može, how do you do? Šalim se, Jovane, sad mi reci, kad se vraćate? Nem pojma. Molim te, vratite se uskoro da mi ne bude dosadno. Jesi vi radite što ja spavam kod vas? Pa Saro, mislim, ćeš stvarno da spavaš kod vas. Ono, ne kapiram. A što ne bi spavala ovde, što vam smeta? Vi volite kad vam ja dođem? Volimo. Ali. Ko spava gore, ko spava dole, ko ide iz sobe? Jovane, rekli smo da ti spavaš u drugoj sobi večeras. Pa da, Sara, vidi, ono gore je moja oaza u sred pustinje. Znači, tamo ja štekam stvari. Ono, kad god ovi griskali, samo bacimo tebe. Ti gore štekaš stvari. Ti si bukvalno ja isto štekam stvari sve do sobi. Sara, ali ti nisi, a zar ne bi ni ti da me prihvatiš da spavam ovde? Ali ako baš spavaš, znamo ovde bi bar namesti krevet. Ajde, namestit ću vam ja krevet, nije to problem. To je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ostavite lajk za moje mučenje iz haljine. Nela me rekla, izašla sam društvom napolje i da... Malo sam pao. Malo je pao Jovan danas. I raskrvario se. I uče sam se ubao na Zara Jalijekse. Dok sam ja ovdje čekala... Znači u komentarima, ne u komentarima. Znači da ima komentari pisali, jesi dobro, jesi dobro, dobro sam. Vakcinisu sam se. Kod mene ti nema komentara, to znaš, kod mene ti bi sličio komentare. Tako da like za Jovana i podržite ga. I, sve glasanje. Napišite mi direkt kako vam se svidio ovaj video i ako jeste, kažem, lajkujte. Naročito zbog Jovana da mu pružite podršku jer je pao i juče i danas. Tako da to je ozbiljno. Ja vas puno ljubim, volim, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Uživajte u letnjem raspustu!